Dalila i car u najodvratnijem sukobu. U toku je emisija Pretres nedelje. Voditelj Milan Milošević dao je reč Filipu Caru da prokomentariše odnos Dalile i Dejana Dragojevića, kao i njegov susret sa porodicom. Ja sve mogu da razumem, svakome sam ružno rekao i napravio, ali nikad nisam ružno rekao za svoju porodicu. Postupcima sam ih povredio, napolju i gore. Kad mi da verujemo ovim ljudima? Malo pre sam shvatio šta želi da kaže. On je sebi sa 21 godinu napravio imaginarnu sliku. Njemu je najgore bilo što ne mogu svi zajedno da sednu. Napravio je sliku u glavi da sednu svi i budu srećna porodica, ali to tako nije. Kad da verujemo, sad, onda ili sutra, pričao je car. Kad? Tebi da verujemo. Da sam bila losa ili dobra? Pitala je Dalila. Meni nikad. Ja ti kažem da si losa kad mi diraš nekog kući, odgovorio je Filip. Evo nemoj ni meni da veruješ. Meni više nikad ne smeš da veruješ, dodala je Dalila. Zašta? Dalila, kod tebe ne shvatam, nisam ni kod Maje, a ni kod Mine, što se upoređuju sa muškarcima. Ja sam loš, ali što moraš da budeš i ti, nastavio je Filip. On bi i sad da prebaci sve na mene. Ti si mene prvi uvredio. Nemoj da on prebacuje svoju krivicu na mene. Miki, jel se sećaš kad mi je prvi uvredio, govorila je Dragojevićka, što si me gađala, što nisi rekla da sam odvratan i da nećeš da se muvamo, što ti hoćeš da budeš gora od svakog, zapitkivao je car. On ustane i kaže sa saleta, što nemaš potrebu da to prikrivaš. Besnela je Dalila, ja sam još gori. Trebao sam svakome, da sam pametan i ispravan, da izađem i da ne dozvolim sve ovo sebi. Njima ne može ništa da se kaže, govorio je car. Što ti nisi ćutao sinoć na bini? Pitala je Dalila. Ti namećeš da sam ja trebala da kažem, a ne kažeš ti koji si muškarac. Opet budiš u meni muškarca, da budem veću muškarac nego ti. On kaže da sam trebala ja da kažem, a on je mrmljao sebi u bradu, nastavila je Dragojevićka. Ti si sve napravila zbog mene, jel si u drugom odnosu? Pitao je car. Ja nisam u odnosu, rekla mu je Dalila. Kad je bio šlag, ti ne znaš, da li si kriva, ti, Dejan ili ja. Sa mnom se upoređuješ, a rekla si da sam na gori, nastavio je Filip. Vi ćete da udarite na kontru vašim delima, na naša jedan ja sam najgori i nemoralan, prevaranti sve najgore, a šta si ti, urlao je car. Za najnovije vesti iz realitija i estrade kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnovije vesti, zato nas zapratite.